Ovo niko nije znao. Kristijan Golubović bez dlake na jeziku odgovarao na sva škakljiva pitanja koje mu je postavljao voditelj Ognjen Amidžić u sinoćnim izdanju emisije Amidži Show. Jedno od njih ticalo se krivičnih dela koje je tokom svoje karijere izvršavao. Postoje mnogo krivična dela, zavisi od veličine. Stojim na trafici, uzmem čokoladicu, ja ljuštim i jedem, on mi ništa ne pita, ja sam otišao. Ali se dešavalo da uletimo džipom u neki izlog i da uzmemo najskuplji satovi da nikad ne budemo uhvaćeni. Da sam odgovarao za sva krivična dela tri života, bih bio u zatvoru, ispričao je Kristijan. Sljedeće pitanje za njega bilo je toliko je najduže izdržao bez intimnih odnosa. Posljednje pitanje za Kristijana u ovoj emisiji bilo je na koju javnu ličnost si se svojevremeno, to jest bio zaljubljen. Klasično ne, ali da su mi se dopadali da sam sa nekima bio, to da. Reći ću jednu i neprikusnovinu, sada je neki svojataju, a neki su je zaboravili. To je Ksenija Pajčin. Mi smo se zabavljali ili baš zabavljali bez poljubca. Nije stiglo ništa da bude, ja to nikome do sada nisam spomenuo, rekao je Kristijan Golubović.